Ljudi, kupio sam kola. U, jedno je onaj doba dinosaurusa. Svinja, ako je 500 dinara i meni je skup. Ja sam zapravo mislila da je on malo nadmen. I čao ljudi! Ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli u naš novi video jer danas radimo šta? Idemo na Christmas market. Odnosno, idemo u zimsku bajku i idemo sa našom dobrom drugaricom koju ćete vidjeti do kraja videa. Da se malo provedemo, popijemo neku kuvano vince. Vidjet će za 2 minuta. Slomimo se na klizanju i slično. Mila, hoćeš jabuku, ajde. Pošto krećemo sada, nas ta drugarica čeka, tako da bit ćete upućeni vrlo brzo u sve. Krećemo. Spremite se za pravi božićni sadržaj. I za jednu prazničnu čaroliju. I evo, samo što nismo stigli do nje, Lazar se brine da kola izgledaju super. Inače, Lazar, hoćeš da kažeš odmah, odmah reci, odmah nešto. Da. Ljudi, kupio sam kola. It's happening! Kupio sam kola i ne znam uopšte šta da mislim o tome i vidjet ćete sve u cijelom videu. Bukvalno pred sat vremena se to desilo i još uvek ne mogu utisci da mi se slegnu. I osjećaj predobar, tako da ćete uskoro vidjeti, možda već kroz nekoliko dana, jer moraju da se registruju cijela procedura. Presrećan sam. Snimit ćemo jedan ceo video o njegovim kolima, kako ih uređujemo i tu prvu kupinu, tako da se vratite za par dana, sada idemo u nastavak ovog vloga. Ćao! Ajde! Hello! Oh, hello! Hello! Koga mi tu imamo? Pozdravi vlogmas! Pozdrav vlogmasu! Yes. Konačno ja da se pojavim. Tina kaže da je fan i Tina je u svoju okićenu jelku gledala epizodu vlogmas. Jeste, sve sam odgledala. Tina, gdje idemo danas? Idemo na lokaciju na kojoj se snimala naša pesma. Tina je danas mene podsjetila na to. Moramo da rekreiramo. Ovo je vreme praznika. To nije ta vlaz. Ne? Ne! Jagade! Kako ide? Ujaš li praporce što zvone cele noći? Spremi se najbrže jer morat ćemo poći. Praporci zvuči kao ono izmeto da brabanci. Tako da ne znam što ti nakupio sam kola. Jesi? Pre bukvalno sat i po vremena. Da. Parkirali smo u galeriji i krenuli smo pešaka do zimske bajke jer smo bili tamo prošle godine i bilo nam je jako lepo. Tako da ako ste u Beogradu ili negdje u prolazu slobodno svratite, opet kažem, nije reklama, nažalost. Volili bismo besplatno kuvano vino, ali nam se ne da. Šta je šefe? Ja hoću baš da platim. Hoćeš, a? Da, treba ja da platim, ja kupio kolo. Ja često. A šta se plaća? Kuvano vino. Sve sam mu plaćao. E, vi znate da ja kao ništa nisam jeo, kao nisam ni doručkovao. Ja sam doručkovala pizzu. E, ono tamo sve je zimska bajka i tamo treba da se transportujemo sada. Mrzli, pogledajte nas, nije ovo prijelo. Da, ja ispod ovog nemam ništa, Tina se boga mi opremila kao prava milenijalka. A mi će jedna majica. Još jedan duks. Ti imaš duks ispod? Duks i majica. Pa ja sam se najslabiji ovog kova. Da. Ja sam uvek goa. Ali ovoliko go, pa ti se Mićo opremio i računao na to da ćeš ostati dugo. A ja krenuo kao Sivonja. Kako sam u svom Mercedesu, ja više ne nosim jak. Ćao. Ćao, dobro izgledaš. O, hvala. Mi smo upravo stigli, ljudi, ovdje je slobodan ulaz. Na klizalište se samo plaća. Prava je bajka u pitanju, Ili neka basna, zato što si ti životinje. Mića, kao i uvek, ne propušta priliku da baci najjače fore. Nisam čula. Rekao sam, da li je ovo bajka ili basna, pošto je Lazar životinje. Pazi, a ja znam da njemu to... Dobro, ne računam vas tamo, posle, pre 2000-ih, ta godišta. Gledajte ovo. Ljudi, prvi utisci odmah. Izvanredno, super, lepo i dalje malo prazno. Znači vidi se da se tek otvorilo, ali vidjet ćemo šta možemo, čime možemo da se zabavimo. Također čujemo trubače u pozadini, vi znate da moju bohemsku dušu to veoma rado i da obožavam narodnu muziku. Slušajte. A ja mala, u Bosanu sam. Ne bi bilo loše da ima malo više kao štandova sa hranom i tako nekim zanimljivim glupostima. Neki sendviči, kestenji. Ja ću jedan porciju pomfrita. Hoćete vi nešto? Pogledajte, ja vadim sad pare, izlazim i kese za govom da zanimljam. Ti nećeš ništa da jedeš? Ne. Čudi me. Šta je rekao, sad ću da krenem da jedem samo kad sam baš gladan. Nešto je to baš često, Mićo. Ne, ja jedem jednom dnevno, kao pas, onaj baš običan, ulični pas, jednom dnevno i to je to. Kao onaj mali šengra. Bombone za džabe. I pa ću da jedem. Sve što je džabe i Bogu je milo. Još da se nosite da ste u gradu, nego kao da je neko stavio ovako bajku u centru Beograda, predobro. A me zanima šta mi radi ljudi iznad s godina ovdje. Kakav je osjećaj, Lazar, da to jeste? Dali su mi parmezan, kaže evo imaš i malo parmezana, rekao super, eto malo besplatnih bubuljica. Je besplatno. Naravno, Miće, nego se to ne vidi preko kamere, ja zapravo imam bubuljice i na kosi. Onda ja kao imam loše pore. Gdje mi smiješ, ovo bilo. Budi me. Miće, imamo i
isti humor, Lazar je taj koji škripi. Apsolutno. Najviše volim na svetu ovu muziku. Uživancija. Bravo. Ni ovo ti nije smiješno, vjerovatno, kako igram. Ni meni opet. Jezivo. Srce tajnu krije. Pozdrav za Uroša. Pozdrav za Niš! I Južna pruga. Lazar i Tina. Što znači, ljudi, znam se ove pesme, doći Tina ovdje na ogledalo. Ja sam mislio da ovo gledalo, ali ubeđen životom. Sada ćemo od prilike da vam pokažemo kako ovo sve izgleda i to je to. Ovdje svuda imate cijel jedan kao mali park i pored toga imate mjesta gdje možete da uzmete hranu ili da se fotkate. Ajmo tamo. Sada jedan vodič za fotosession u zimskoj bajci sa Tinom Grabež. Ajde, gdje bi se ti slikala da možeš? Evo ovdje, da mogu, pa mogu. Ne tuda. Dobro, mi moramo da nađemo drugi put da ne idem preko trave. Ovdje je kao kutak za fotkanje. Izvini, morali kako smo... Kako je biti jedna kulturna osoba ovdje? Ne. Žrtva za kontent. Sezaš. Šta radi ljudi preko 30 godina ovdje? Pogledajte ovu cijelu kućicu, uđete unutra i unutra je bukvalno vilenjakinja kao. Tina, Miće i ja dogovaramo kako ćemo da snimimo video za TikTok, tako da možete i da vidite kako otprilike izgleda snimanje jednog TikToka, pošto vjerojatno nikad to niste vidjeli. To je prvi stvari, jeste nađite tiho mjesto ako želite da snimite TikTok. Mislim, Miće, da sam skontao šta osoba godina radi, svađa se. Kao prava Karen se svađa na zimskoj vibe. Chimney cake, to želim i ja. A ja... Ali zapravo uzmi ti pa će oduzim ovo tebe, neću ti. Ovo mora da se desi. Pogledajte mi ovo. Beogradski ođak kolač. Ja sam uvek ovo hteo da jedem. Znaš ti kako se ovo zove? Baba zove Shan Roll nešto. Moja baba je to pravila, stavi onu šipku od kukuruza u sredinu i oko nje namota testo. Kako izmišlja? Tako... Ne, majke mi tako, namota testo. Ali toga, se snalazio, to je zove kukuruzni kolač. Ja volim isto beogradski ođak kolač, ali pošto ćete obojica poručiti po jedan, ja ću to za malo od jednog, malo od drugog, jer neću da se gojim. 500 dinara jedan, zato je skupo. Izvini, ako je 500 dinara i meni je skupo. Ali može karticom da se plati ovdje, jer imam su... ja cash. Ja na kraju ću da ga platim, jer ovo pravica nemaju cash. Pa ne znam, najstariji obično plaćaju. Mislim da će ovaj video biti moment kad će ljudi skontati. Kao zapravo, da kao ne clickbaituješ i da zapravo imaš godine. Ne, ti je ona čarobnica koja kad skine onu ogrlicu, neke narukvice, postane ona naborana baba. Ostat ćemo dva, da sad ćemo da se dogovorimo samo oko priloga. Ja ću orasi i čokolada. Može keksi i čokolada. Da li je plazma, da nije slučajno bevita, vidite vi tu. Taj luksus. Znaš ti koje sam bre keksove jeo? Zlatni pek pre drugi rosa se ti keks. To je najljepši keks. I ovako umuči ga u mlijeko, to je meni bio fun. Nisi ti jeo avala keks. Kako još taj? Vidi ovo. Nice. Vidi. Uf. This is my jam. Krasno. Ja sam mislio da je to puno oraha i čokolade. Jako lepo. Daj malo, otkinjeno. Pazi, vruće. Što misliš, koliko ih košta da naprave ovo? Ja cenim jedno 50 grama. Prvo, oni nas sve gledaju kao debile, sigurno, kad vi platite 20 grama običnog testa, 500 dinara, jeste debile. Drugo, čokolada nije čokolada, nego neki prah. Ako sam vidio čokoladu, prah, Nesklik. Užas. Sviđa mi se zato što... I prazno je. Da, ali rekao sam da mi se sviđa zato što je kao biznis ideja fenomenalno. Jer oni zarade 800 na oncama, kao što smo mi. Da. Ali koji se loši na Božiće. Stara koka zna, krenim kod sebe. Znaš kada ću te snimam sljedeće? Ja hodam u natraške, ovdje rizikujem život, on mene proziva. Ovako izgleda kada TikTokeri snimaju video, sada se roastujemo međusobno. Dajem telefon nekome ko najviše zarađuje od TikToka. Dajem telefon nekome ko ne zna da sabere 2 i 3. I ljudi, odlazimo odavde, idemo na drugu lokaciju da vidimo kako su se drugi dijelovi grada pokazali kao domaćini. Što se tiče zimske bajke, ona dobio ocenu. 7/10, za sad. Može 7. Moja ocena, izvini, vi niste jeli pa zato ste ocenili tako slabo, meni ocena iskreno 9/10. Tamo sam ušao u taj vibe. Čak sam želeo i kuvano vino popijem i da se napijem tamo sa onim bumerima. Malo više grejalica, nekih iskreno. Pozdrav ljudi, mi smo sada kod Knez Mihajlove. Da smo povrćali, zaspijem. Ako ne zaspijemo, da. Znači, nema ništa lepše nego toplog prostora nakon hladnog vazduha napolje. Onda te spusti pritisak i sve. Tako da, idemo da nađemo parking, popijemo kuvano vino. Kuvano vino, ja vozim te. Ja ću da pijem pokuvano vino. Preselo ti, babo. I ljudi, stigli smo na parking pre nego što izađemo da vidimo naše sljedeće u zimsku čaroju u Beogradu. Želim da pričamo o nekim predrasudama o nama. Malo pre nam je pala ta ideja na pamet jer stalno smo izloženi na internetu i stalno ljudi nešto o nama misle, pa ćemo sada pričamo...
zanima šta ćete reći. A i meni isto za tebe. Šta je to što ljudi misle o nama, možda nije istina. Ti noćiš prve? Jo, meni sad nešto pomalo na pamet, ali brate, mislim, mnogo idiotski, ono toliko da... Ne znam i da li da pričam o tome, bukvalno. Pa ajde. Šuti još sad. Pa ne, ono kao ljudi misle da mi muž sve plaća, na primjer da me sponzoriše i to, kao što je toliko glupo, ono, pozivno. Što? No, kako misle? Pa ne, misle kao, zato što me stalno pitaju kao u komentarima, kao dakle ti pare toliko da putuješ, kao ljudi zarađujem, kao ja radim, mislim. Tu si stavljena ti na spotlight zato što si još i žensko, da. I onda ti odlaziš i onda neke video koje si snimala sa Uroše koji živi muž, ti živi u Dubaju. Da, još pogotovo zato što je Dubaj u pitanju, onda ljudi misle kad im kažeš Dubaj, kao da je to sad ne znam ni ja što. A i također ne kažeš dečko, da. Moj dečko Uroš nego moj muž, i onda deluje još jače ta neka titula, kapiraš, kao da je on tek tebi kao sve obezbeđuje, što je potpuni bullshit. Znači bukvalno od svih kao ljudi koje smo upoznali, generalno ti ne veliki radnik, iako si lenja i to ti stalno pričaš za sebe. Tina kao ono, done is better than perfect, i ona uvek uradi svoj posao. Tina da može ne bi radila. Da može ne bi, da se razumemo, ona želi. Ona želi taj lifestyle što vi njoj pišete. Ti Mićo, ajde. Predrasud o meni, pa da sam zao zato što ljudima delujem zlo ovako s ovim zelenim očima. To si rekao u prošlom videu. Ti misliš da si zao zbog zelenih očiju, a ne zbog svega ikada lošeg što si radio meni na našim YouTube videima. I zbog crnog humora. Što zbog crnog humora? To je smešno, vi samo nemate humor. To je zapravo način na koji Mića pravda svoju zlobu, a to je ovaj humor, to je šala. A pišite u komentarima vaše predrasude o nama. Da, to je zanimljivo, zapravo me jako zanima. Šta vi mislite o nama, pa ćemo mi odgovarati šta je od toga istina, a šta nije. Pre nego što sam upoznala Lazar, ja sam zapravo mislila da je on malo nadmen, što apsolutno nije istina, ni malo, ali mislim da je to zbog načina na koji pričaš, u smislu vrlo nekako... Artikulišeš, jeste, i onako nekako to sve kao izražajan si, vrlo je gospodski se nekako izražavaš. I onda sam imala i utisak da si ti baš neki na Dubeju, ali nije. Da, ljudi to misle, ali generalno kod mene, meni mama profesorka književnosti, i onda bukvalno je sa te... Čujete kako on to tako kao? Da. To je to, idemo u novu zimsku čaroliju. Stigli smo, ali prvo što smo stigli, Tina me pitala da vozim kuće, ja sam naravno rekao da mogu. Kaže njoj Lazar, kupi sebi kola, i ja kažem pa imala je u planu da kupi kola, i to je moment kada je rekla, jao, ne znam da li da kupim kola ili novu torbicu. I je rekao, koju torbicu, Hermes, Birkin, one Gucci, Versace. Nisam tako mislila, da kažeš šta sam mislila. Ne, nego torbicu od 20.000 dinara. Rekao, koja to kola ima za 20.000 litra dine, te možda se kupi. Nisam debio, brate, znam, nego pojenta je u stavu što ja troškarim, umjesto da štedim za neke tako veće stvari. Kudi vama je jasno da se odmah opet jede. Može se popne ovdje. Zašto se žena ovdje? Godina popela gore. He never stops. Nalazimo se u glavnoj ulici grada Beograda, koja je, kao što znate, najlepše okićena od svih ulica u gradu Beogradu. Hoćeš i to da je naravno Knez Mihajlova. Iza mene se nalazi najpoznatija pešačka zona u Beogradu, a to je Knez Mihajlova ulica. I kao što možete da vidite, prelepo je okićena ovim svetlima. I tako ide celom dužinom ulice i baš nam je lepo, mnogo nam je lepo. Tina, molim te. Eno je ona iz doba dinosaurusa. Šalim se, Tina je zapravo mnogo mlađa od mene. Tinosaurus sam rekao. Okej, da. T-rex, da. Šta je jedna milenijalka? Jedu Knez Mihajlovoj. Kesenje. Učete vi? Ne, uzet ćemo tebi. Ali ćemo uzeti od tebi. Neće. Ona je starija, ona. Pa kako, nećemo? Pa naravno da ćemo da platimo. Ovo je samo za kameru. Ne, evo, platit ćemo stvarno. Šta dama da platim? Pa nema smisla. Daću ti posle. Ako se to radi, bravo, džentlmenu, bravo. Samarila sam! Iako ljudi ne znaju da je Tina kao naša keva ovdje. Šetamo Knezom i slučajno nađemo na šta? Ovo je zapravo radio moj tata. Ja sam zapravo mislila da je on malo nadmen. Fun fact, inače Tina je opet zvuči kao da se mu obraže. Da, ovo je sve ranije bilo mnogo ororalo i sve. I tata je ovo restaurirao. Tako da sve ovo što vidite ranije je bilo tu, ali moj tata uspeo da nađe način da tu boju izvuče na površinu i da zapravo oporavi ceo ovaj prostor. Pogledajte šta su ružno radili, žvrljali ljudi. Sad ćemo da damo recenziju kestena. Ja sam prvi mislio da kesten jedu samo siromašni ljudi, ali kesten je sada skuplji, mislim, od zlata. Lepo je siromašna hrana, papreno plaćena. Kako je tebi, Tina? Odlično, ja baš volim kesten. Ko je otkrio kesten?
Mislim, kao... Mislim, ti sigurno znaš. Sigurno si ga poznavala zapravo. Da, živjeli su u istom domu. Ne ti Coca-Cola kamija. Da. Tu toliko emocije budu svakome, zato što... To sam vidio, to ljudi generalno ne znaju, da uđe na njihov Instagram, nemaju ni jednu sliku svoje bočice, zato što oni prodaju ovaj osjećaj, na primjer. Ne trebaš nešto da pojedem, pošto kao dugo nisam, ako ne znam da ste primetili možda. To kesen je ko brašno, ali sam pojao. Ja sam ko Mila, čistim sve što drugi neće. Ko čuva sad Milu, kaži? Andrej. Andrej. A Luki mi je romantična ova šetnja, znaš? Prija mi ova šetnja Knezom. Pa eto, to sam, ja sam ih je dovela u Knez Mihajlovu posle 100 godina, pošto oni uopšte ne dolaze u centar, a mene uvek možete da sretnete ovde. Ako vam treba neki savet za letenje, dođite ovde. Jel te smorilo kada te neko pita savete za letenje? Jer imam utisak da tebe doživljavaju kao da si pilot. Na što me smorilo? Mm. Smorilo me to što me ljudi doživljavaju kao jednodimenzionalnu osobu i kako ja samo treba da snimam o avijaciji i o poslu stjordesi, to je to. Ako snimim nešto drugo, upoznam su kao, što ne snimiš više o avijaciji? A kao, imam druga interesovanja. Znači kao, da, da. Ja imam i druge dimenzije moje ličnosti. Ali... Prošlo je čitavih 10 minuta od koliko Lazar nije poslednji put jeo i to je sada... I posle kao ja jedan put. E sad ide jedan taste test da vidimo kakva je pizza u Knez Mihajlovoj. Osjećam se ekstremno kao... Zapravo jako dobro, znaš koliko je hrstava kola, sam čuo crunch? Da, čuo se. Da, čuo se. Da, da. I ljudi, idemo nazad do kola i vidjet ćemo šta ćemo uraditi do kraja današnjeg vloga, ali idemo da odbacimo Tinu, pošto Tina nema položaja, odnosno... Nema da vozi. Kao da nema, Sunđer Bob. Tako da je vozimo kući i... Okrenem pogled, pa gde ste? Alo, gde ste vi? Vi ste izgubili u garaži, pa idem do kola. Kola tamo, nemaju pojma. I to je to, dovezli smo našu stjuardesu u kući. Tina, hvala ti, kako ti je bilo danas sa nama? E, odlično, baš. Ona je mnogo više od više stjuardes. Da, ona je mnogo više od više. I voljeli bismo da upoznate Tinu onakom kako je mi znamo, jer stvarno od ljudi sa kojih se znamo na mrežama Tinu smatramo prijateljem. Tako da, eto, drago me si bila u ovom vlogmasu. Nema na čemu, ljubimo te. I ljudi, stigli smo u stani, kaže Andrej, da je nešto stiglo od Lestanković! Molim vas, ovakav luksuz, vi ne možete da vidite nigde. Toliko da i Mila ne može da izdrži da vidi. Ajde, da vidimo šta je to nama Lea Stanković, poznata dizajnerka, poslala. Dragi Miće, nadam se da ćeš uživati u nošenju naše najnovije Vinehall trenerke. Svakako ćemo uživati, toliko vi znate svako da ja ne perem stvari, tako da ću ja ovo... Ne, nema stvari, nosim moje stvari. Sve je svoj iznosao i sad nosim moje. I ovi duks. Wow! Jao, tebi će to mnogo stajati lepo. Stavi onako kao da si obukao. Da, daš kako ti se ističe boje očiju? Pa ne. Ajde da probamo. Doooo, znaš ti koliko je udobno? Pogotovo donji deo, koliko ne zatim. A meni su donili malo. Kako vam se čini, pišite u komentarima. Reslatko, osjećam se kao cale trenutno. Hvala dizajnerka Lea, nosit će se ovo u vlogovima da ne bude posle lepo pa završi u ormaru. Evo ga, OOTD. Dobro večer ljudi, stigli smo kući i Miće... Napravio sam tri salate, znate kakve? Lazar izgleda najlepše zašto on jedini ima tunjevinu, da. Mi nemamo tunjevinu, ali dobro, bože moj, evo prokletini koja je danas jela, pa posle kad neko kaže da ja najviše jedem, vidjet ću. Ja sam danas kupio kola. Pa si se provalio, šta? Pa ne. Si postao bahat, si postao raščepljen, razvratan. Brate, jedeš ono strašno. Da. Ljudi, još jedan mali hek. Uvek očistite svoje limike alkoholom, zato što sam čuo da po njima šetaju miševi i to pipa ko stigne, tako da ili uperiti ili obrišite alkohol. Andrej, ti si nam se očišao malo, a? Lutkice, baš si lijep. Moram da bude lepo vlogmas. Bravo, tako je, da ne pišu posle ko je bre ovaj Andrej. Andrej bre, čuti ali pozira u videima. Čuti ali je lep barem. Bravo Andrej. I ljudi, to je bilo to za kraj ovog videa. Nadam se da ste uživali barem upola kao mi. Ja nisam popio kuvano vino, ali mi je bilo super. I ostanite sa nama do kraja vlogmas, jer će biti mnogo zanimljivih videa od dosadašnjih, tako da vidimo se u narednim videima. I pre nego što odete iz ovog videa, slobodno možete da lajkujete i podelite sa prijateljima, a ako ste darežljivi i dobrog srca, i da kliknete subscribe, jer svaki dan u jedan popodne izlazi novi video. To je bilo to za danas. Ćao!